kao namirnicu. Volim da pijem pivo, pa me zanima, da li je zdravo piti bezalkoholno pivo? Kažu da čisti bubrege. Vidi, prijatelj, to bezalkoholno pivo nije bezalkoholno. Ono ima 2% alkohola u sebi ili 0,5% alkohola. Ja sećam kad sam gostovao na hrvatskoj televiziji tamo 2005. godine ili, ne znam, 6. kod Kreše Mišaka, na ovoj emisiji Na rubu znanosti, i pozove mene Kreša Mišak na piće posle te emisije. I mi otišli na, u restoran, u hotel Internacional, pošto sam tamo spavao, i Kreša, dolazi konobar i Kreša naručuje, ja ću, kaže, bezalkoholno pivo. Ja rekao, šta postoji bezalkoholno pivo? Znam da je bio neki kvas i tut gut, ranije nešto. To je bilo bezalkoholno. Kaže, da, Miroljub ima, kaže, ožujsko bezalkoholno pivo. Rekao, aj daj meni bez to bezalkoholno. I donese on 0,3 ožujsko bezalkoholno, kao bezalkoholno. Ja verujem Kreši. Ja popijem ono pivo, međutim, vidim ja, meni se manta u glavi. Uzim ja onu nalepnicu, pročitam, 0,5% alkohola. Ožujsko bezalkoholno. Nije pisalo na nalepnici bezalkoholno, nego je Kreša rekao da je bezalkoholno. Nije bezalkoholno. Tako da ta bezalkoholna pije od 0,5% alkohola, to preskoči prijatelj. Najbolje piće ti je voda, Božje piće, a ove hemije iz prodavnice bezalkoholno, to bi ti preporučio da preskočiš. A da li čisti bubrege? Pa vidi, ti kad unosiš dosta tečnosti, to jeste da čisti bubrege, ali najbolje da čistiš bubrege sa vodom, a ne sa tim bezalkoholnim pijom koji je puno hemije i ima 0,5% alkohola. To je štetno. Miroljubi.